kad se zoomira first, se sliša, tako? Nemoj dirat zad ništa. Ne, ne, ne. Ne. Ne stišće. Sad. Radi kamera, sve radi, evo. Stišće se pulze za zoomiranje. A, zoomiranje, ha. A za pomicanje, za pomicanje F. A šta su, a šta je F? Strelice. A šta je F? Ništa. A si sliču F? D, D ti je za unazad. A D je unazad, a za napred je F? Ali možeš i s desnim F. F je na za napred, tako, a da. Napred je scroll, ovo. Scroll, da, da, da. A D je za nazad, da. D je za nazad, da. Naše pavuka, ne znam zašto. Kuće tu. Da. Tu treba da je paket. Ovo je. Ovo je ispod. Ovo je. Trener je došao i rekao, Turčin je dalje. A on je ozlijedio rubu, znam koji da je. On je ozlijedio rubu, znam. Koji si klasa? Druga. Druga. Stvar, po, kad udari u oklop, onda se vidi da su pojene bile na oklop. Ako nema oklop, onda će udari po nozi. To je jedan od drugih kriterija. Gdje svaki put skoči ovaj oklop. Da, nema biti bod. Nema biti bod. Da. Ovo je skakanje, vidiš. Oni se skoči udari skakanje. To je skakanje. Crveni baza skoči i udavio šabnu, to je skakanje. Može 10 cm. Ne, kaže inače, dinamike njihovih treninga je inače dva puta na dan trenirao od ovoj seniori. Šta ćeš ti bez dva treninga na dan? Da, to nema ozbiljne rezultate uopšte.